Dragi gosti, dobrodošli na 12. salon umetničke fotografije Ivanova u fokusu. Molim vas da aplauzom pozdravite naše goste, ambasadora Republike Bugarske, gospodina Ratka Vlajkova, gradonačelnika grada Pančeva, Sašu Pavlova. Sada će vam se obratiti direktor Doma kulture, Marko Gura. Poštovana ekscelencijo, poštovani gradonačelniče, dragi gosti, sugrađani, naši takmičari, učesnici, dobrodošli u Ivanovo na 12. salon umetničke fotografije Ivanovo u fokusu. Kao što znate, ja sam juče najavljivao, imali smo jednu jako lepu likovnu koloniju. Fotografi su prvi koji su u Ivanovo došli i najbolje prezentovali ovo naše selo. Posle toga i sveta muzike, naravno, dolaze sve najveći umetnici. Od juče imat ćete prilike da gledate u Ivanovu i najveće slikare, to jest umetnike iz sveta slikarstva. Ovaj salon, ovaj salon naravno nije poznat samo po ovoj izložbi, nego i po fotosafariju, koja je najveći fotosafari u ovom delu Evropu. Neću puno da pričam, hvala vam što ste došli, uživajte u ovim divnim fotografijama i vidimo se naravno na fotosafariju. Hvala. Dajem reč selektoru Željku Đuriću. Dobro večer svima, cenjeni gosti, svi koji su došli na ovu izložbu. Ona je inače tradicionalna, već koliko godina se ovde skupljamo. I kako kaže Marko, on kaže da smo mi doprineli selu, ali mislimo da je selo nama raširilo ruke i otvorilo svoje srce i većina od nas veoma voli da dođe ovde i da pravi svoje fotografije. Tako da evo već vidimo večeras, tu su naši fotografi iz Novog Sada, iz Kragujevca, iz Beograda naravno, iz Paraćina i drugih. Valjevo, naravno. Valjevo i Divci. Dakle, nema niko iz Čačka. Dakle, šta da kažemo, sve pohvale organizatorima. Ova manifestacija ima jedan kuriozitet, a to je da se svake godine skuplja jedna kolekcija fotografija žitelja ovoga sela, tako da imamo jedan fondus tih fotografija i verovatno će u budućnosti to da bude dragoceno za ovo selo, a inače to nigde, koliko ja znam, ne postoji u našem fotografskom svijetu. Drugi kuriozitet koji bi valjalo naglasiti, to je aktivnost profesora Bisaka koji okuplja mlade ljude, mlade talente, ima ih ovde večeras, sve čestitke i ovim drugim žiristima. Mi smo one strašne čike koje nekog izbace, nekog potvrde i nagrade, ali tako to ide. Hvala svima i još samo da čestitam slavu sela Velika Gospodina, to je po novom kalendaru našim braći, našoj rimokatolicima, kojih je ovde u većini u ovom selu. Svima srećno i, kako da kažem, izložba je otvorena.